Dobro veče, dobrodošli na naš kanal i evo jednog predloga za brzi doručak ili večeru. Sigurno se svima vama desilo da vam ostane nešto suhomesnatog ono pred kraj. Tako je meni ostalo malo čajne, pilećih prsa i šunkarice. To je sve bilo ono u kraj. Ja sam to sitno iseckala i sad ću da iskoristim da napravim jednu brzu pitu. Ovaj recept ja imam za pitu sa mesom, ali ne, nisam htjela da vadim meso, imam ovo što mi je ostalo, tako da ću to da iskoristim i bit će nam potrebno ovo suhomesnato, 4 jaja, jedna čaša kiselog mlijeka, malo soli, pola praška za pecivo, 13 kašika brašna i pola ove čaše ulja. Prvo ću da umutim jaje. Potom ću dodati malo soli, pa ću opet malo da promješam ovu čašu kiselog mlijeka. To je 250 ml. Pola ove čaše ulja. To bi bilo to. Mi skrepemo. I sad dodajem brašno. 13 ravnih kašika. To je to. I dok nisam izmutila, promješala brašno, dodat ću pola praška za pecivo. Sad ću to sve promješati. I sad ću dodati ovo suhomesnato. Promešam i sipam. Ja sam stavila ovaj papir, možete i da podmažete ovaj plek i da pospete brašno. Meni je lakše ovako sa papirom. Revnu sam uključila na 200 stepeni i peći ću 30-35 minuta. Vidjet ću kad bude bilo gotovo. Evo kako to izgleda. E, evo gotovo. Sad ću da sipam to. Ja sam se predomislila, sipala sam prvo u ovaj pleh, ne bi bilo loše, ali bi bilo tanko. Ja sam uzela ovaj pekač, stakleni, i prebacila masu ovdje da bude debel. To je tu. I sad ću odozgo samo posuti malo susama. Revnu sam uključila, kao što sam rekla, na 200 stepeni, ide na pečenje, pa se vidimo kad bude bilo gotovo. Pita je gotova, ja sam je pekla 35 minuta na 200 stepeni. Znači, zavisi od šporeta. Evo, sad ću samo viljuškom da vidim da li je to pečeno. Jeste. Suvo, nema ništa. Ide malo da se prohladi, pa se vidimo kad je budem isekla i servirala. Pogledajte kako to lepo izgleda. Pitica, baš bi mi tamo bila tanka. Ona se prohladila, sad ću da isečem. Vidiš kako je mek, gledaj.
Odgovori, vidiš kako, mi, Aha, kako ulazi čekaj, nos. kad probam. Kad probaš. Sad ću da stavim i malo sira. Samo moment. Evo kako to divno izgleda. Letite kao torta. Baš, baš je lepo. Čekaj, približi. Evo. Stvarno je. Vidjet ćeš. Predivno. Sa sirom, jogurtom, s čim god. To bi bilo to za ovaj put. Vidimo se vrlo skoro sa nekim novim predlozima. Puno pozdrava, prijetno!